Popiši ovdje. Šta je ovo? Veća plata, Ćirko. Povećanje plate. Stvarno? Koliko ti je bila plata do sad? 20.000 plus hrana. E, sad će da imaš 60.000. Tri puta veću? Tri puta veću. Ovaj, mislim, čemu da zahvalim? Meni, Ćirko, meni! Svaki drugi mi te izbaci iz kuće na ulicu. Dao si mi pogrešan kufer. Dao si mi kufer za odlazak u zatvor. Umesto kufer za ulazak u vladu. Mnogo si bre glup, Ćirko. Nisi ti za ovaj posao, Butlera. Nisi ti ni za kakav posao. A dobijat ću veću platu. Oćeš, Ćirko. Ali iz budžet. Ja da te plaćam, to više neće da može. Ja tebe plaćaj, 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 plaćaj. Ti se gori i gori. Ćao.